bio jako, želeo sam da budem čista čulica, sam toga vegetarac. Kasnije kada sam malo porastao, želeo sam da budem direktor neke spoljnotrgovinske firme velike, kao recimo Genex, Inex, to su giganti bili iz kraja 80. godina. Međutim, razlog što sam to želeo je što su oni dosta putovali po svetu i tako živjeli na visokoj nozi, meni se to baš svidelo. Međutim, posle kad je država se raspala, ja sam nastavio da rastem, ali država se smanjila. I onda sam želeo da dobijem neki posao na zapadu, bilo kakav, samo da nije neki fizički posao. I onda sam se usmerio ka tom cilju i u principu ništa se nije bilo promenilo što nije tiče od tada. Asocijacija, da budem najiskreniji, onako je davanje ispita, taj stres oko ispitnih rokova i tako dalje. To je definitivno prva asocijacija. Najzanimljivije su mi bile teme iz čiste ekonomske teorije. Tu pre svega mislim na monetarnu ekonomiju, mislim na teoriju spoljne trgovine. Interesantne su mi bile i statistika i matematika, mada se to dosta učilo na bazičnom nivou. A ono što mi je bilo najizazovnije je zapravo bilo učenje napamet definicija iz predmeta koji se tada zvao politička ekonomija, a malo kasnije i predmeta koji se tada zvali strategijski menadžment i marketing. To su za mene bile jako teški izazovi jer nekako nisam programiran da mogu da tako savladavam materiju, međutim imao sam jako dobru memoriju pa sam eto uspeo i taj izazov da prevaziđem. Naravno ne baš sve, jer uglavnom kad učite na osnovnim studijama imate malo širu bazu nego kasnije u svom životu, bilo profesionalno, bilo akademskom, jer kako napreduje školovanje, kao što znate, to se sve više sužava, znači vaš predmet interesovanja se sužava. Deo koji mi je bio posebno koristan je bio deo koji se ticao nekih bazičnih principa iz ekonomske teorije, onda ono što sam naučio iz statistike i nešto malo matematike, ali kao što rekoh, to je zapravo više bilo nedovoljno, ali dobro, koliko je bilo, toliko je i bilo od koristi. Što se tiče kasnijeg profesionalnog usavršavanja, opet rekao bih da naravno se osnovnih studija polako opada, naravno ako imate postdiplomske studije između vašeg posla i osnovnih studija, ali bih rekao da neki fundamenti u smislu načina razmišljanja, onda u smislu poznavanja recimo nekih, primjera čak i osnovnih računovodstvenih principa, su dosta korisni, jer na postdiplomskih studijama imate jednu određenu temu koja vas zanima, manje više. Magistarske studije mogu biti malo šire, ali doktorske definitivno jedna vas tema zanima i uglavnom se fokusirate na to. Tako da osnovne studije daju onu značajnu osnovu i pomaže vam kasnije da neke nove stvari mnogo lakše upamtite, odnosno savladate i kasnije da usvojite. Rekao bih da ne treba shvatiti osnovne studije samo kao papir koji se dobije kao ulaznica, nego treba ipak shvatiti kao neki fond znanja koji, ako nije ono praktično primenjiv, on vam pomaže lakše da savladate nova znanja na poslu koji započnete. Sad naravno zavisi koji posao započnete, tako i određeni delovi vaših studija mogu da imaju različiti značaj. Nekome, recimo, ono što je učio iz marketinga ili iz organizacione kulture će biti primarno. Nekome će biti jako bitno možda nešto što je učio iz računovodstva, nekome opet iz nekih drugih disciplina. Tako da ne treba gledati, ja bar lično mislim na bilo koju disciplinu kao nešto što je nevažno, jer možda ni sami niste svesni gde ćete kasnije raditi i gde će vam se ukazati prilika, tako da nažalost sve je korisno i svemu treba posvetiti pažnju koliko se može. Jedino ono što moram da priznam, ne predaju se svi predmeti na isti način i tu možda ima malo poteškoća kasnije ako neki predmet nije bio predavan na način koji omogućava da zadržite to znanje na duži rok, onda osjećate da niste dobili ono što ste hteli. Ali mislim na Ekološkom fakultetu, bar u moje vreme, većina predmeta je bila predavana na način koji omogućava da zadržite znanje, samo što je u nekim predmetima, kao što sam ranije naveo, možda opterećenje je bilo malo veće da se nešto nauči doslovno,
a nije baš bilo to neophodno po meni, jer ne možete kao pesmicu nešto da zapamtite cijelog života, naročito ako je neka suvoparna definicija, međutim vama ostane suština bez obzira. Zapamtite suštinu, samo što ne zapamtite onako kako ste inicijalno znali, nego nekako neka vaša interpretacija. Ali i to je korisno, samo kažem, moglo da bude malo bezbolnije taj proces učenja. Ovako, što se tiče iskustva u Cambridgeu, to je zaista bio onako jedan fantastičan period u mom dosadašnjem životu koji mi je ostao jako lepo u uspomeni. Sam način studiranja na Cambridgeu zavisi, naravno, da li se bavite, da li ste na osnovnim studijima ili na postdiplomske, ali postdiplomske studije, to je bilo moje iskustvo, su mi pružile ogromne mogućnosti, znači da produbljam svoje istraživanje, onome što me zanima, ima zaista ogromna količina resursa na raspolaganju. Grad je veoma orijentisan prema studiranju i studentskom životu, znači s logističke tačke gledišta izuzetno lako kretati se, ambijent je zaista nešto posebno, znači živite u ambijentu gde dominira srednjevekovna arhitektura, ali koja se dobro održava. Znači imate dosta modernih stvari, ali u nekom, da kažem, nekom okruženju koje podsjeća na davno prošlo vreme. Društveni život je isto veoma dobar, što ja mislim da je isto bitno za mladu osobu, da ima taj balans adekvatan, iznenađujući dobar. Onda ono što dosta inspiriše, bar s moje tačke gledišta, što imate jako veliku koncentraciju, dosta inteligentnih ljudi na malom prostoru. I onda recimo, pritom ne mislim na neki negativan način, ali recimo za mene je bio jako novitet da ljudi, kada se sastavu, na primjer, tako oko pića uveče, da ne pričaju o nekim poznatim pevačicama i tako dalje, nego recimo da ljudi interesuju teme iz politike, filozofije, onda aktualni društveni problemi i tako dalje. Jednostavno, dosta intelektualna sredina, bar prema mom iskustvu, i to onako dosta inspiriše na svoj način. Onda na Cambridgeu se dosta studenti postiču da se bave nekim dodatnim aktivnostima, pored studija, znači da razvijaju neke hobije i dodatne interesovanja. I rekao bih da je i to dosta dobro, zato što da biste bili ispunjeniji kao osoba, dobro je da imate neki balans između onoga što je primarna okupacija i možda nešto što je sekundarno, tako da imate ipak, to pomaže onom što je primarno, jer retko ko može da funkcioniše ako ima samo jednu stvar koja ga zanima. Mislim na dugi rok da funkcioniše uspešno. Tako da bih rekao da je s te strane dobro i ono što je za mene koji je recimo odrastao u Beogradu s roditeljima, ono što je jako bitno je za neko osamostaljivanje. Znači, znam da zvuči smešno šta čovjek 23 godine, šta da se osamostalio, tako sve postigao što toga tiče. Pa jeste u smislu nekog psihofizičkog razvoja, to možda stoji, ali u smislu nekoga da morate sami da se snalazite, da se probijate u novoj sredini, da stvarate sami svoje veze, kontakte, poznanstva, gde nemate apsolutno nikakvu podršku, znači od ljudi koji vas znaju, koji su s vama povezani rođačkim vezama, onda je to jako bitno, tu učite nove, znači veštine preživljavanja, što bi rekli, ali ne u smislu egzistencije, nego više u smislu nalaženja vašeg mesta u društvu i probijanja u životu. Mislim, i s te strane je dosta dobro. Tako da sve u svemu čovjek se transformiše, ako to iskoristi sve na pravi način i usput ima prilike da dosta stvari nauči. I na kraju rekao bih da karakter multinacionalne sredine u Cambridgeu ima takođe veliki značaj, jer za ljude kao što sam ja koji potiču iz sredina koje su dosta homogene, bez obzira što to na primjeru bivše Jugoslavije zvuči onako malo iznenađujuće, ali de facto je homogena sredina, tako svi govorimo istim jezikom, svi smo manje više istog etničkog porekla, tako da nemate tu dimenziju, znači različitosti, bar u moje vreme nije bilo, možda sad u Beogradu to malo drugačije, ali ne verujem da je baš mnogo drugačije. Dok u Cambridgeu je zapravo raznolikost zaista ekstremna. I to vam isto
daje neku mogućnost da imate kao svet u malom, da malo upoznate različite perspektive i da se naviknete na kraju krajeva da sarađujete sa ljudima koji su iz različitih kultura i područja. Recimo, imao sam jedno iskustvo koje je za mene bilo onako malo začuđujuće. Pored mog deska je bilo malo više prostora zbog rasporeda, ne zato što se ima sad neki poseban značaj. Jedan kolega koji je Pakistanac, on je određeno vreme čekao kad ja recimo odem da se sklonim sa deska iz bilo kog razloga i onda se moli, klanja se tu pored. I za mene je to bilo onako dosta interesantno, zapravo na što sve čovek može da naiđe. Da sam ostao u Beogradu, vjerojatno tako nešto nikad ne bi mogao da vidim. I tako, dobro, to je onako sporedno, ali kažem, generalno, te ekstremne različitosti vam pomažu da malo bolje ih razumete i kasnije u životu kada, recimo, sarađujete sa ljudima koji nisu iz vaše sredine, lakše razumete tuđi mentalitet i lakše prihvatate neke stvari i na kraju krajeva lakše drugi vas prihvataju, jer to se oseti. Ako ste imali kontakta sa drugim kulturama i ako ste navikli na različitost u odnosu na situaciju gde ste imali neku monolitnost. Eto, kažem, to je isto jedna od beneficija koje ne treba zanemariti. Studiranje, znači činjenica da bez obzira na sve ispite se moraju položiti, cilj je svakome ko je došao da dobije diplomu, znači postoji neka vrsta, da kažem, zajedničkog cilja svih studenta, to je da uspešno okončaju studije i da nastave dalje sa svojim životom nakon toga. Takođe, rekao bih da postoji sličnost u smislu pritiska da se sve odradi u određeno vreme, onda pritiska se postignu određene ocene, određeni prosek. Sve su to, da kažem, zajedničke stvari. Sad, način na koji se studira i tako dalje, tu ima dosta razlika, rekao bih. Recimo, na Cambridgeu je malo, bar za osnovne studije, malo je veći uticaj supervizora, znači imate uglavnom, studenti se podele u grupe i sad svaka grupa ima nekog svog supervizora koji je recimo neko sa postdiplomskih studija koji pokriva to oblast sa svojim istraživanjem i onda malo pomaže da neke recimo teme malo bolje savladate i tako da proces učenja, znači, brzate kroz to. I takođe da da neko svoje mišljenje, na primjer, o vašem napretku i tako dalje. Tako da je možda malo kontrola veća na to šta studenti rade i kako napreduju tokom semestra. Znači, malo veća akcija na kontinuiranom napredovanju, bar ono što se ja sećam u Beogradu kako je bilo u moje vreme, nemate neku kontrolu, osim možda nekog kolokvijuma koji uglavnom nije bio nešto posebno težak da se položi. Uglavnom je presudan trenutak na ispitu, da li koliko znate, ali vi možete doći na ispit da praktično ne znate ništa da padnete, dok na Cambridgeu je to malo teže, zato što postoji ta kontrola i onda uglavnom dođe vreme za ispit, ako ima nekih problema, oni su već ranije uočeni. Eto, to je, ali dobro, to sam sad malo otišao u razlike, ali kažem, one ostale sličnosti i dalje stoje. Pre svega zato što ljudi sa kojima radite, oni koji rade recimo u vašem timu, za čije rezultate imate odgovornost i tako dalje, da bi bili produktivni, da bi tim bio uspešniji i onako prosto rečeno da bi zaradio više novca, ljudi moraju da budu kompetentni i moraju da budu adekvatno motivisani. Tako da jedno i drugo zahteva određenu veštinu, znači da biste ljudima pomogli da budu kompetentni, naročito ako su početnici u poslu, morate da imate neki pristup prema njima koji im zapravo pomaže da se taj proces ubrza. Druga stvar, da ih pravilno motivišete, znači da osete da su zapravo deo nekog tima, deo neke priče koja je pozitivna, koja je uspešna ili bar potencijalno uspešna, tako da i oni zapravo sve te sate koje ulože ih sa izvesnim zadovoljstvom i sa izvesnom nadom da će se to jednog dana debelo njima isplatiti. Tako da, ali to ne može da se postigne sa lakoćom, znači to je stvar malo iskustva, malo veštine, tako da ono što god sam iskustvo stekao ranije u podučavanju ljudi, to je sve jako korisno, a naročito u domenu uočavanja razlika između ljudi.
različiti ljudi imaju različite potencijale, interesovanje i tako dalje, a rade posao koji rade. Znači, ne leži svakom posao koji je dobio jednako i nema svako jednak interes za posao. Međutim, jako je bitno da se svi ti nedostaci prevaziđu i da osoba koja radi određeni posao ga radi onako kvalitetno i uspešno, bez obzira šta ona u samom početku možda i mislila o tom poslu. Naravno, reći da može neko da se pusti da se zameni, može, ali ima i to svoje rizike, koja je garancija će sledeća osoba biti išta bolje rešenje. Drugo, imate i troškove, tako, vremena i novca da promenite nekog, tako da je ipak bolje rešenje ako možete nekoga da unapredite. Ima dosta primjera gde, na primjer, sam imao situaciju, sam za nekoga mislio da je maltene izgubljen slučaj. Što se tiče posla na kome radi, znači da je osoba totalno zalutala na tu poziciju i da čak ne shvata ni koja je poenta, ni koji su dometi njeni, da zapravo kroz odgovarajući način preusmjeravanja u okviru tima i da se resurs taj, znači preusmeri tamo gde postoji potreba, gde je bolji sklad između onoga što osoba želi, što može da radi, onoga što treba, da se situacija spase i da ipak to bude uspešan zaposleni i da na dugi rok ipak da dobre rezultate. Recimo da ne postoji ta, da kažem, želja da se čoveku pomogne i da se poduči i da se usmeri na pravi način, pojavio bi se trošak otpuštanja i nalaženja novog zaposlenog, koji na kraju krajeva nikome baš nije od velike koristi, a mnogima je od štete. Eto, s te strane je taj pristup, da kažem, pedagoški donekle i koristan. I naravno, na kraju ne zaboravite da ako ste rukovodilac nekog tima, nije bitno koliki je tim i koji su ljudi koji su vaši podređeni, odnosno koji je profil, da li su fizički radnici ili su ljudi koji imaju, znači, fakultet i tako dalje. Ljudi vas pomalo gledaju kao nekoga na koga žele da se ugledaju i ko treba da im služi kao primjer. Ako oni osete da vi niste neko ko služi na primjer, oni neće davati dobre rezultate. Znači, kao što profesor na predavanju mora svojim znanjem, nastupom, pa i manirima na neki način da malo impresionira svoje studente, da bi imali motivaciju da ga slušaju ono što pričaju, da usvajaju i da ga smatraju autoritetom u oblasti koji im predaje, tako isto i rukovodilac u firmi mora da bude za primjer svojim zaposlenima. Kako po radnim navikama, tako i po pristupu i po kvalitetu svoga rada, tako da oni se malo osjećaju motivisani da slede svog rukovodioca u tome i da i oni isto tako postignu visok nivo kvaliteta i, znači, standarda na kome rade. Eto, ali to isto malo ima i tu pedagošku dimenziju, da znate kako da istaknete neke stvari kod ljudima, isto tako da ih ne demotivišete previše, tako što, recimo, ukazujete na ogroman jaz koji postoji između vas i njih u određenom pogledu. Pa zato vi jeste šef i zato profesor jeste profesor, a student je student. Tako da, definitivno, eto, s te strane vučem paralele i gledam zašto je bilo korisno. Rekao da je najbolji bio prvi posao, iz prostog razloga, kad kažem prvi posao, mislim na prvi posao u Londonu pre 10 godina, kada sam počeo da radim za Lehman Brothers, zato što je to bio moj prvi posao u korporativnoj atmosferi, u atmosferi gde je veliki pritisak na zaposlene da postignu rezultate u kratkom roku, gde su velika očekivanja u vezi vašeg ličnog i profesionalnog napredovanja, gde su velike mogućnosti za zaradu i gde zapravo ste u okruženju koje je jako konkurentsko i gde ljudi zapravo stavljaju posao apsolutno na prvo mesto, znači ne samo u toku radnog vremena, što je normalno, nego i izvan radnog vremena. Znači, glavna preokupacija je taj posao i to je onako najveći utisak na mene ostavilo, ali mi isto omogućilo da se dosta profilišem i da steknem određene znanja, veštine, radne navike, a istovremeno da malo steknem iskustvo u korporativnoj politici, a svuda gde su velike mogućnosti za zaradu je velika konkurencija i veliku ulogu igra i ta korporativna politika. S obzirom da veličina kolača je ograničena, a ako ste na određenoj poziciji, procenat koji dobijete u apsolutnom iznosu je jako velika stvar, čak i za zapadne standarde.
Znači, upravo zbog toga okruženja u kome se nalazite, puno stvari možete naučite, uglavnom na svojim greškama u početku, a kasnije malo i na tuđim, a nakon toga dođete u situaciju da i postavite gde bi greška mogla da bude, pa i ne napravite. Eto, to je ta neka, da kažem, 4-godišnja faza za mene, velike transformacije. I tu sam, naravno, pored toga imao veliku mogućnost da putujem, koju pre toga nisam imao nešto posebno. I onda i kroz to sam isto stekao, znači, malo dodatno iskustvo i tu dodatnu, znači, dimenziju saradnje sa različitim entitetima u različitim zemljama, što je opet za mene bilo dosta upečatljivo. Eto, to je, da kažem, kratko i naduže predstavljeno kao iskustvo. Onda jako je bitno da znate da rasporedite svoju energiju, znači da znate gde da potrošite više energije, a gde da se manje potrudite, s obzirom da imamo ograničeno vreme i znači sposobnosti za rad su nam ograničene, nekom više, nekom manje, ali fakat je da ono s čim raspolažete da optimalno locirate, znači na zadatke koji su pred vama, to je jako bitno za uspeh u svemu, pa i na studijama i tako dalje. I druga stvar koja je jako bitna je da imate malo široke poglede, znači ne kažem da imate preširoke poglede pa da se rasplinete u vezi vaših interesovanja, ali da ipak malo čovjek drži otvorene oči, jer razne prilike kazuju u različitim situacijama, te prilike treba znati prepoznati i iskoristiti. Jako je bitno biti fleksibilan, znači prilagoditi se promeni situacije i da čovjek ipak ima neki optimistički stav. Naprimjer, ja se sećam 1999. kada sam bio u finalnoj godini osnovnih studija, spremao sam ispite za letnji ispitni rok i tada je, kao što znate, u Jugoslaviji bilo ovako malo ne baš najbolje vreme, nije bilo struje vode, jel tako, zbog vazdušnih napada. I ja nisam to gledao kao neki period u kome čovek treba posebno da se osjeća zabrinut ili da iskoristi kao neki period da se malo odmori od dnevnih obaveza, nego sam baš iskoristio vreme što je bilo ograničeno kretanje napolju zbog vazdušne opasnosti da više učim i da veći deo vremena provodim. Sad nisam baš uvek imao struje, morao sam malo i pod svećom, ali dobro, nije bilo to strašno, je bilo letnje vreme pa je dan bio drug. I eto, već nakon 3 godine posle toga, kada sam radio internship, to je kao neki letnji posao u Shellu, ja sam sedeo na 18. spratu jednog solitera koji je blizu kruga u Londonu koji zove se London Eye i razmišljao sam, eto sad sam na 300 metara možda od Big Bena, a pre 3 godine sam bio u situaciji gde sam mislio da nikad neću vidjeti možda išta bolje od onoga što je bilo tad. Tako da u principu hoću da kažem da se stvari menjaju i mogu da se menjaju dosta brzo, kao što može da krene na bolje u mom slučaju, tako u nekoj situaciji može da krene na lošije. To je recimo bilo 2008. kada je Lehman Brothers propao, vjerojatno znate tu priču, i to isto trebalo na prilagođavanje. Znači, fleksibilnost je uvijek bitna i da kada stvari idu bolje da se previše ne oduševite, a kada stvari krenu malo lošije da se previše ne razočarate. Znam da su to dobro poznate stvari, ali ljudi često zaborave na njih. Eto, to je onako što bi ja mogao sada da vam kažem s moje tačke gledišta. Su jako bitni, mislim sam to već ranije naveo kada sam pričao o studijama na Cambridgeu, zato što vam daju neki balans u životu, imate navešto kasnije, naravno, možda ne toliko sad, imate puno, recimo, obaveza na poslu, onda imate obaveza u kući, navešto imate mladu porodicu kao ja, onda zbog svega toga potrebni su neki ventili, znači čovjek koji ima jako veliki, recimo moj dan, da kažem, sa obavezama gde kombiniram i posao, znači i porodicu, tokom radnog dana traje od 6 ujutru do 10-11 uveče. Znači, nema praktično odmora u tom periodu. Vikendom je malo bolje, zato što ne idem na posao, i onda imam malo više slobodnog vremena, mada ne previše, gde pokušavam da razvijam neke hobije koliko mogu i smatram da mi to puno znači.
zato što pre svega vas dopunjač i omogućava vam da vaš mozak ne bude i vaše razmišljanje usmereno samo na svakodnevne stvari, nego da imate malo i neku drugu dimenziju. A pored toga rekao bih da s obzirom da ništa ne traje večito i sve se menja, znači deca porastu, posao koji radite možda više nećete raditi, i ako vam je to sve što vas interesuje, možete doći u situaciju da posle zapravo nemate baš mnogo čime da se bavite, jer niste razvili nikakvo interesovanje, ono što ste davno imali ste zapustili. Tako da smatram da je dobro da čovjek koliko može, čak kada je puno opterećen, da ima malo neki balans u životu, jer dobro je na dugi rok, a dobro je i u tom periodu da postoje neki ventili za neke ljudi frustracije koje čovjek ima tako u situacijama u kojima se nalazi. U smislu nekih dugoročnih planova, u smislu kratkoročnih planova, oni su jednostavni, znači da nastavim da sa ovim što sada radim, da se trudim što više, znači da ispunjavam svoje obaveze, a u smislu nekih dugoročnih planova to se više definiše u smislu nekih ciljeva. Znači želeo bih da za nekih 15-20 godina postanem jedna od vodećih ličnosti u svojoj oblasti. Pritom ne mislim samo u smislu na količinu zarade i tako dalje, mada to u mojoj struci se dosta gleda, nego i u smislu prepoznavanja. Znači da ljudi me identifikuju sa određenim poslom koji radim i tako dalje, i to je onako neka vrsta satisfakcije. Da li će biti ili ne, ne znam, ali eto, to je ono čemu stremim. Vreme će pokazati. Savjet je bio da mnogo se ne opterećuju, znači, sa finansijskom situacijom, sa trenutnim problemima koje imaju, šta god bili oni, nego da pokušaju da se usmeravaju na ono vreme koje imaju i na mogućnosti koje imaju i da ih što više iskoriste. Jer vreme koje prođe neko se nadoknadi, a posle čovjeku bude žao što neke stvari nije pokrio, što neka znanja i neka iskustva nije stekao kada je imao prilike za to i kada zapravo je mogao da napravi priliku čega koje možda nije imao onako direktno pred njim ili njom. Zato kažem da taj period je zapravo jako dragocen, tu se stvaraju osnove za budućnost, ali one jako bitne osnove. I kasnije mogu da nas nastupe značajni problemi i značajan proces žaljenja za propuštenim ako se čovjek ne usavrši i ne razvije onoliko koliko može. Tako da nije to vreme da čovjek živi opušteno kao srednjoškolac, samo malo stariji, nego baš je to vreme kada treba dosta da se pritisne i da se čovjek dosta angažuje, da radi na sebi u svim poljima koje smatraju za njega bitne. Znači, pritom ne mislim jedno ili drugo, nego čovjek bude svestan onoga što je za njega bitno i da na tome radi maksimalno. Zbog toga neće sigurno zažaliti kasnije, a u suprotno može da zažali. Ne mora, ali najverovatnije hoće. Eto, to je neki moj, da kažem, generalni savjet.